Ja sam boksovao u 63 i po kilograma. Ko je bio tvoj protivnik? Marko Kolar iz Majdanpeka, klub Minet. Više od tebe? Da, za glavu. Pa vidim kako gledaš. Koliko je trajala borba? Mi ćemo da emitujemo celu borbu, ali tvoj utisak, šta je odlučilo? Pa ja sam više se kupio poena. Šta je Jer tvoje, on je... da, šta je tvoja karakteristika? Koje udarce koristiš, tehnika, šta je ono što ti u mečevima uspevaš da uradiš da bi pobedio? Pa na prošlom meču sam završio s nokautom. Desni direkt, levi kroše. I to sam sad stalno radeo. Pokušavao sam i to ponovo uradim, ali nije mi prolazilo kod njega zato što je mnogo viši. U ovom prvenstvu, koja je ovo tvoja borba? Da li imaš stalno protivnika? Šta kažete? Da li u svakom meču imaš protivnike kad imate ovo prvenstvo Jugoistoka? Da li u? Ne čujem vas me. Koliko je naših boksera juče boksovalo? Ko je pobedio osim tebe? David Mani. Sećaš imena koji su naši bokseri još boksovali? Da. Ko sve? Uroš Gađanski, Mihajlo Đorđević i Mateja Savić. Sve ukupno, kakva je prvenstvo bilo? Je bilo dobrih boksera? Koliko je mečeva bilo? Ja mislim da je bilo oko 20-ak. Pa možda je bilo... Jesu bile dobre borbe, jel bilo dobrih borbi dobrih boksera? Bili su dobri bokseri, dosta više su sparinzi bili. Dobro, Darko. Šta imaš sledeće? Da imam. Šta imaš sledeće što se tiče mečeva? Pa ne znam, imamo sad nekad u Prokuplje meč, pa imamo i čini mi se u Nišu. Da, kaži mi kako uklapaš školu, treninge, kad imaš treninge, kad treniraš? Pa školu i treninge, ja sam uvek prva smena. Pa onda, pošto uvek imamo oko 8 trening, okej, uklapam. Imam Gde vremena za sve. trenirate? U Halkeji. A u Halkeji. Dobro, Darko. Zahvali se još jednom razglednom što je dozvolio da razgovaramo. Hvala ti lepo, pa se vidimo sledećom prilikom. Sve najbolje. A sad ćemo da emitujemo borbu. Hvala i vama na pozornosti.